U malom ali prelepom mestu Zabrega u opštini Paraćin održana je 14. po redu kolonija umetničke fotografije Sveta Gora Crnička, koju je organizovalo društvo Petrus iz Zabrege. Ovaj događaj, koji svaki godin okuplja sve veći broj ljubitelja umetnosti i prirode, postao je značajna tačka na mapi kulturnih događaja u ovom delu Srbije. Kolonija je okupila fotografe koji su imali priliku da istraže i zabeleže lepotu Zabrege i okolnih predela. Period godine kada se ova kolonija održava posebno je inspirativan. Priroda dobija zlatne tonove koje samo jesen može da ponudi. Paraćinski fotografi su nam preneli svoje utiske povodom ambijenta u kojem su proteklog vikenda radili. Svaka fotokolonija ima nešto specifično. Ovde je Zabrega mesto koje je selo, u stvari koje je živo, koje ima tu neku turističku tradiciju, ljudi koji rade jako dobro na tom planu. Vidim da dovode mnogo grupa u obilazak. Tu je manastirna masija, tu su i ostale zadužbine. Vidim da se sve jako lepo održava i fokus je i na ljudima i na toj deci koja su ostala u mestu. Organizacija je jako dobra svake godine, pa i ove godine mislim da će da bude sve i kako treba. Znači, moja prvenstvena priča su ljudi i život na selu. Ja sam svoje vremeno imao izložbu jednu koja se zvala Život na selu ili Srbija koja nestaje. E, sad je ovo mogućnost da se nastavi neka priča, ali i Srbija koja nastaje, jer ima puno dece u selu. I svoje mladen se neki put kad imamo fotoshooting vodim do Namase gde idemo sada i ja mislim da bi ovde mogao toliko lepih kadrova kad bi imao toliko vremena da radim da ni zađem iz ovog sela uopšte. Ne znam što i ne znam zbog čega, ali meni je ovo nekako i drago i posebno mesto i ljudi su stvarno fini prema nama i što kaže i gostoprimstvo, tako da ne znam, što se tiče fotografije, mnogo motiva ima, što se tiče ovako nekih osjećanja i to sve, ne znam, kao da sam iz Zabrega, eto, iako nisam. Jedna od ključnih karakteristika ove kolonije bila je kombinacija prirodnih lepota i kulturnog nasleđa. Fotografima je pružena jedinstvena prilika da zabeleže ne samo predivne prirodne predele, već i da kroz objektiv ovekoveče mlade ljude u narodnim nošnjama. U saradnji sa folklornim udruženjem, organizatori su obezbedili modele obučene u tradicionalne narodne nošnje, čime je dodatno naglašena važnost očuvanja narodnih običaja i starih zanata. Ovaj spoj umetnosti, tradicije i prirode omogućio je stvaranje izuzetnih fotografija koje ne samo da prikazuju lepotu kraja, već i pričaju priču o životu ljudi koji čuvaju nasleđe svojih predaka. Predsednik i organizator ove kolonije, Dragan Vučković, ocenio je ovaj događaj kao jedan od značajnijih za fotografe. Kolonija umetničke fotografije je jedna od najstarijih manifestacija, posle sabora naravno. Veliki broj fotografa, znači iz Srbije, iz inostranstva je prošao kroz ovu našu koloniju. Mi možemo slobodno da kažemo da je ovo i međunarodna kolonija, da smo imali ljude iz drugih zemalja, iz okruženja. Tako da svi koji dođu ovde budu stvarno zadovoljni i gostoprimstvom i onim što Zabreg i njena okolina može da im pruži. Manastir Namasija, jedan od najvažnijih kulturnih spomenika ovog kraja, bio je takođe jedno od glavnih odredišta fotografa. Sa svojom bogatom istorijom i duhovnom značajnošću, manastir je predstavljao savršen ambijent za stvaranje duhovnih i mističnih fotografija, koji će zauvek sačuvati odjek prošlih vekova. Organizatori ove kolonije ciljaju ne samo na promociju umetnosti, već i na popularizaciju turizma i očuvanje kulturnog identiteta ovog kraja. Kroz ovakve događaje, Zabrega postaje centar kreativnosti i umetnosti, ali i simbol tradicije koja je i dalje živahna i prisutna u svakodnevnom životu. Pa danas ćemo da radimo u selu, konkretno neke stvari što se tiče nekih starih zanata. Tu su devojke i devojke iz folklorne sekcije koje će biti fotomodeli. Radit ćemo ispod Petrusa i Svetog Jovana i u jednom delu oko manastira Namasije. To je nešto za danas, a sve ostalo što neko od fotografa bude želeo, to je njihov izbor, šta njihovo oko bude zapazilo, to će da se fotografiše. Ovu koloniju organizuje društvo Petru Zabrega od samoga početka. Eto, slobodno mogu da kažem da je ovo moja ideja, jedini tvorac ove kolonije
ovo je moja malenko, znači to sam ja, kao i za sve druge manifestacije koje se ovde organizuju unazad skoro 20 godina i samo osnivanje ovog našeg udruženja i sve aktivnosti na promociji grada Petrusa, naših svetanja u Kanjonu Crnice i generalno na promociji celog petruškog vlastelinstva koje se prostiralo na ozbiljnom prostoru ovde, a samim tim je jako bitno da društvo Petrus svih ovih godina jako dobro kroz svoj rad promoviše opštinu Paraćin i na nekim skupovima i dešavanjima konkretno smo promovisali Srbiju. 14. kolonija umetničke fotografije Sveta Gora Crnička u Zabregi pokazala je koliko umetnost može biti snažan alat za očuvanje kulture, promovisanje tradicije i prirodnih lepota. Fotografije koje su nastale na ovoj koloniji biće trajni podsjetnik na to da lepotu sveta oko nas najbolje možemo doživeti i podeliti kroz objektiv, ujedno kao podsjećanje na neko prošlo vreme, ali i kao inspiracija za nove generacije.